Kaže, Samire, poklonom i porukom za Milenin rođendan si pokazao da si pravi gospodin. Bravo, dečko, svaka ti čast. Hvala puno. Stvarno si jedan ozbiljan gospodin. Hvala, Milane. Ništa, jedan znak pažnje dragoj osobi za rođendan. I to je to, imao sam potrebu. E, si danima razmišljao o poklonu i o izrađenju, o bilo čemu? Pa, jesu. Jesi? Jesu, ono, htio sam na to nešto bude posebno. Koliko je moguće ovdje u ovoj, pod ovim okolnostima. Naravno, da kažem. Naravno. Tu je matora bog za to. Možda nisam uspio u namjeri da to bude baš na način na koji sam ja mislio da treba, ali snašao sam se na svoj način. Uh-huh. Jeste obradovala po tvojom mišljenju? Jeste. Jeste? Da. Prijatno se iznenadilo. Milena, aj tebe da čujemo. Mnogo je lepo u ovom prostoru i pod ovim uslovima kada ti ga neko hekne. Šalim se, kada ti neko iznenadi. Ne, kako da ne. Obzirom da su ovakve okolnosti kakve jesu, da sam, iako su mi neki uveravali da će se situacije promeniti, bila sigurna da neće, jer zašto Sara i Nikola ne bi imali obeležen rođendan, pa sad naravno, pravila su bude, za sva, pa ne, za jel te? Tako da ja sam očekivala da proslave neće biti. Žao mi je bilo zbog toga jer smo očekivali čestitke, bar to informacije iz spoljnog sveta. Kako da ne, sjajno, mislim, obzirom da... Da. Tiše. Stigla sva? Pa nema, vi nemate pravo ni na što. Znam da nema. Nisi valjda virio. Pa. Kako si kvara, što bi rekla. Ako lako nas nećemo imati ni sa novu godinu, ništa. Pa realno, pa. Tako da sjajno, zaista. Zaista, ako ja putujem, ako ne putujem. Nisam očekivala, ja sam rekla ljudima... Ja sam rekla ljudima da se ne bave s time, da zaista, znaš, ono, sitnice su bile u pitanju, ali te kako značajne na taj dan, jer koliko god da si ono kao prihvatila sam da proslave nema, svega toga nema, ali nije baš, znaš, ono, simpatično, tako da iznenadila se. I si imala neka tako muškarca koji se trudio, ne mislim da sad izuzmem tvog muža, da se toliko trudio na neki suptilan i nežan način da ti pokazuje simpatije? Pa, mimo muža bio je samo jedan muškarac, tako da ne mogu baš da se pohvalim sa nekim iskustvom takvim, apsolutno, da. Tako da u principu, ali bilo je. Bilo je, da. Samir ne odustaje od tebe. Ne, pa, mislim, kako ti kažem, tiše! Ima pravo. Ima pravo, da. A prijati? Pa da ti kažem sad, u principu, nije mi... Mnogo simpatično, zato što, kažem, ti ne bi volela da bude da čoveka dovodim u bilo kakvu zabludu, jer se nisam izjašnjavala ni na jednu temu, tako će ostati do kraja, a on ima pravo da radi šta god on misli da treba. Okej, hvala vam. Idemo dalje, pitanje za Miljanu Kulić. Kako naglasiš to Kulić?